i kad proradi ova naša žičara, mi sednemo i odvezemo se skroz gore. Skroz gore na Vidikovac. A onda kad dođeš na Vidikovac, izađeš, nadišeš se zraka i onda se lagano okreneš i pogledaš dole, a ispod tebe puklo Sarajevo. I? I gledaš ga. I kao da vidiš cijeli smisao postojanja. Pa ti baš voliš ovaj grad. Jako. Ali ima i onih koji ga ne vole. A šta ćeš, nisu oni krivi što im Bog nije dao dušu. Hajde da te upoznam s admiralom.